Kada je neko uspešan u svom poslu, uglavnom se susreće sa mišljenjem okoline, lako je njemu, on ima novca. Za uspjeh se ne moraju menjati poslovi, dovoljno je voleti to što radiš, pronaći se u tome, zacrtati sebi jasan cilj. Nekada na početku taj cilj i ne mora biti jasno definisan, ali je važno ne odustajati i verovati. Naša sugrađanka nedavno je proslavila 20 godina uspješnog poslovanja, a pred našim kamerama prisjetila se svog početka koji nije bio lak. Krenulo je od ničega, od nule. Nikad nisam pomislila da odustanem, samo sam išla naprijed, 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 imala svoj cilj i hvala Bogu ostvarila ga i mogu samo da kažem da sam najsrećnija žena na ovom svijetu. Kad je bilo najteže? Najteže mi je bilo kad sam morala raditi po ceo dan, a gajiti dete i biti sama s detetom. Tad mi je iskreno rečeno nisam znala, znači jer bila je sa mnom u radnji, radila je sa mnom u radnji, zato i sad i tu uvek uz mene i uvek mi tu pomaže oko tog posla i zahvaljujući njoj i tih 200.000 pratilaca i što da kažem da možda nismo nas dve zajedno, možda toga ne bi ni bilo sve tako, nekako smo od malih nogu je bila uz mene i radila kao mala i šta da ti kažem, znači samo eto, radila sam po ceo dan, jako 5-6 godina, putovala autobusima, znači okrenula od radnje 2 sa 2, došla sad dokle, tako da samo zahvaljujući upornošću ja mislim da možeš da ostvariš ono što želiš. Gdje je bila prva radnja i kako je kada se osvrneš unazad i sjetiš se te prve radnje, kako je bilo tada? Prva radnja bila u tešnjaru, dobro, tad je, da kažem, taj tešnjar i funkcionisao i radio i bila je radnica, nije bilo ni 15 kvadrata, krenulo sa vrlom pokojni, otac mi je dosta pomogao, on je prvi, da kažem, prvi novac mi dao da krenem sa tim malim butikom i naravno posle sve to išlo, selila sam se više puta, a sve iz boljeg u boljeg, iz većeg u većeg, iz bolje lokacije, iz lošije lokacije u bolju. I eto, malo pre si rekla da si putovala i autobusima, danas je sve mnogo pristupačnije i nekako brže dođemo i do garderobe i do svega što nam treba, tu su i avioni i druga prevozna sredstva. Koliko je bilo teško kupiti sve to i, što bi se reklo u našem narodu, i vući na leđima? Mnogo teško, znači znala sam nositi kese i padati s kesama po Istanbulu i polomiti se i cijelu noć pakovati, to su bile bombe, to je se pakovalo, sad više toga nema, zadnjih jedno 7-8 godina putujemo avionom, znači kargo ima, šalješ robu na kargo, nema više te muke kao što je, da kažem, bila tad. Ali da li to sve moraš da prođeš kroz to da bi došlo do ovoga, verovatno je to tako, šta da kažem. Kakva je bila donekle i tvoja konkurencija, tada, ranije, a kakva je sada? Iskreno ti kažem, nikad se na tu konkurenciju nisam osvrtala, samo sam gledala pravo i gledala svoj posao, znači nikad me nije interesuo da li ko ima šta, ko ima koja je cijena, jer za to nisam imala bukvalno ni vremena. Gledala sam svoj posao, gledala sam da budem što više u radnji, da nabavim što mi mušterije traže, da imam ponudu za svakoga i jeftinije i skuplje, neko neće, hoće skupo, neko hoće jeftino, znači trudila sam se da nabavim za svakog kupca da može da kupi, tako da nikad nisam gledala u te druge radnje, niti sam nekog sretala da me i na putu da vidim šta kupuje, znači samo sam imala svoj cilj i svoj pravac koji sam želela da ostvarim i koji sam ostvarila. Kad se sjetiš prvih odlazaka u te velike nabavke, bilo da je to Turska ili kasnije i Kina, jel tako, ti si i tamo bila, koliko je bilo teško otići i prosto sporazumeti se, pronaći butike koji ti odgovaraju, da je opet to nešto što možeš da prilagodiš i našem tržištu? Svaki početak je težak, znači od putovanja, koliko sati se putuje autobusom i do 20 sati kad su gužve na granicama, znači i tamo naći hotel i smestiti se i ići u taj deo gde se može kupiti na veliko, znači ili nema, tamo u Istanbulu imaš delove gde kupuješ na veliko, gde, pa onda pitaj, uglavnom dosta njih neće ni da ti kaže, ljudi su u suštini neće ni da pomognu za tako nešto, bar kolege te koje rade, uglavnom su
nam su upućivali više ti radnici u radnjama nego što bi naši ljudi nam pomogli, ali eto, kažem, kad imaš veliku želju i upornost, moraš ostvariti to što želiš i to je to, ja, to je moj moto. Znači, ako imaš želju i volju i snagu, znači, cilj mora biti ostvaren. I sad možda mi je teže bilo da kažem posle, pre 10 godina sam išla prvi put u Kinu, ipak to drugi kontinent, putovanja po 18 sati, avionom, znači nikog nisam znala. Tu nam je, da kažem, tu je bilo malo, dobro, nisam nikad išla sama, uvek sam s drugaricom išla, s kumom, kasnije, hoću da kažem, malo nam je teže tamo bilo, dosta teže nego u Turskoj. U Turskoj opet znaju naši su, imaš naše ljude tamo retko, tamo je bilo tek paka o tome, ne mogu ni da pričam, niti da se sećam, ali prošlo je, hvala Bogu, sve kako treba i... Sad mi je žao što već 3 godine od korone ne putujemo, nadam se da će biti i tog putovanja. I šta bi danas, kada kažemo mladi, koliko im je sve dostupno, a koliko su u stvari lenji? Šta bi ti njima poručila kada se osvrneš na celu tvoju životnu priču, koliko je tebi bilo teško, koliko si ti krenula od nule, šta bi prosto poručila njima? Svi traže posao, mole Boga, mole da nađu posao, a kad ga nađu neće da rade. Znači, a mole Boga da ga ne nađu. Znači, mislim da je današnja generacija katastrofa, razmažena, lenja i mislim da to sve se uči od roditelja, od malih nogu i mislim da više vreme kao što je moje bilo pre, da kažem, 20 godina kad sam počinjala, neće se ponoviti.